Non, bon, les autres, d'un doigt, putain, raca, ah, on mourir, au gamin, ah oui, non, c'est pas de l'école, non, c'est de l'issue d'homme, bah, c'était like, bah, c'est ça, et, ça, il m'a dit. E, dobro jutro, kako smo? Nadam se da ste svi dobro, da ste imali najbolje jutro ikad. Evo ja sad ću sad imati kavu. Ah, Kostarix. I, zabavite da bati falo, i sub. Let's go. Tu. Evo čisto suđe, aha da, suđe u mašini. Suđe u mašini. Sada malo. Ovo naći u kojeg. Čuje mi ovo da. Malo vode, to je to. Sada je kada je najbitnija voda. Bez vode nema ničega. Is in Greece, a koi. Come here, Tato, come here. Evo što svi volite. A leć ovi put. Nema razbijanja. Nema razbijanja. Ovo, premalo se stavljamo. Zato ovaj izgleda, ovaj izgleda, ovaj izgleda, brajo, moj mili. Znači, uzim auto i ja mislim da ga za 3 minute moram biti u Bautiću na popravku stakla. A kao što vidite, ne vidi se, se vidi, ne vidi se vidi napuknuće stakla. A ti boga panj kao paukova mreža. Ute ja moram biti Bautiću na servisu. A evo mene vamo. Jeden. Evo mene vamo. Evo, dođa gotov. I se kako strašno ispalo. Ovo je ispalo kao moj prvi trening u American Top Teamu. Kad sam sparirao sa drobcem. I naravno nakon par minuta on više nije mogao. Izbija se na kupiću. Tako da je to bilo završilo savršeno. Kaj je ovo? Danas je jako lijep dan. Jako lijep dan, ružan. Kao što kažu, lijep dan. Jako lijep dan. Bila parin debel. Čuto li parin debel, pa jesam debel. Pa se mate. Da, ovaj put do prvaka. Pratite, put do prvaka. Dan dva. Ne možemo biti mršavi, dan dva. Trebamo na duže vremena da... okrej se kamera. Malo duže vremena treba da... da mi onoga... da izgubim te kile. Ali to ću doći na svoj. Zato što UFC me čeka. I forjač ima da bude ljubomoran. Da trči za mnom ko za onim Srbima. Srpčićima! Forjač je ko bačo, voli Srpčiće. A ima šta za mač, kako se kaže? Joj! Što ne govorim, ovo je mačak učinija. Mater mu jebanu pičku, e. Nema veze, sad ćemo to popravit, sad će to kasko. Plaće kasko, plat! Evo ga, jedna pesma za prijatelje iz Amerika Top Teama. Male pičke, siste vi moj male pičke, male pičke.
state zeuze. Zombi mobil je ostavljen, ide zombi mobil na popravak, a ja idem pješ, ma kakvi pješ, idem taksijem, bok te jeba. Temel je, da idem spješe, pa još ga izgubim koji gram, jel? Piii! Viš da koji nisam najka gubit. E, nisam najka gubit, kaže. Što se ovim ljudima u glavi? Unutra što gledaju kako ja držim kameru, mobitel ovako. A 2023. valjda je to postalo više normalno. Po meni se tako svi hodaju, valjda ako. Amerika na načinu. Easy money. So, ovo vam je Dubrava. Ovo je najmirniji kvart na svijetu. Najbolji kvart. Pun dobrih ljudi. Pristojnih ljudi koji vole pomagat, radnih ljudi, ko je radni narod. To je kvart pun poštovanja, pun ljubavi. Više imamo i Alfa, Alfa Industries, Top G! To je za Alfe, evo da pravi Top G-ove. Idemo na taksi stajalište bez taksija, evo tele. Moga sam sam sebe vozi na placi duplo i mi naplaćuje 2.2 eura mi naplaćuje da me vozi doma. Pa Bog te jebe, ja bi se naplatio 5 eura minimalno. Ne me pustio auto, evo te, 2.2 eura, pić, pa nisam u životu naplatio toliko. Evo te, ovakve distance na zršao naplaćiva 20 eura. Isto koji debili, evo te, voli mene kurce. A, evo mi taksi. I, to je to. Let's go home. Smell you later. Danas ne čujem pas. Vidi ga kako znao da sam došao. Ko je mene čekao? Ko? Ko? A ko? Ko? Ko voli tatu? Ko voli tatu? Ko voli tatu? Najviše na svijetu. Ko voli tatu? Ko vidi ga, vidi ga! Ko, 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 ko? Ko? Čim ja dođem, moj lud, lud! Lud! Ko cijela je vas sada kada napiša neki story. Lodi, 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 lodi. O mamu ti pogledaj ga, ti ja mi je pojest piletinu, a ne ide, zapakovano sad, jel ko je meni ti ja pojest čiketinu, a, ko, ko, a, ko je dobar jedan dan, ko je dobar jedan dan, a, iži ga. Editat video od jučer. Program koji koristimo je CapCut, najjeftiniji besplatni program koji je jako dobar. Ah, i boga. Imamo ovdje vaja mene posla. Ko će mene plat? Hoću donacije. A ti boga, rovi me da dostaje. A šta vam ja nisam? Pa da, ja nisam Kića Stamatović. Zombi da dostaje.
A dobrodošli na drugi obrok puta do prvaka. Samo protein bajo moje. Sad pitanje je ovo. Da li ćemo dodat whey u jaja ili ćemo dodat, a sad pazite ovo. Ovo je da te bili grah bili u jaja. Sikali ja. A dobro je to posto jebote, mislim da sam patentira nešto. A jebem u mater, pičko, ne mogu ni patentira ništa. Jebote, da neko da mi 2023. godina, pošle 50 milijardi godina živimo. Više ne moš ništa izmislu novo. Eee, pa... Te ovo je? E, vama pade nekako i meni. Ja Slovenica. Koja dobu ideju sam dobija, jebote, ja ću lako iz Lubenicu! Oh, Isuse, bude kako on neka meni... Dobro, imam Lubenice. Idemo ja s Lubenicom! Ko je ovo radi, a? A šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Ko je ovo radi, a? A nisi ti, a? A nisi ovo ti popiški, a? Jemeli ti, majku. Odakle je izišlo? A pogledajte ovo nevino lice, mora da nije on. Jesi ti? Nisi, a? A mora da je neko drugi. Ej, jemem, kad nađem toga ko se popiša, hodi normal. Ej, evo ću, može Adrian? 100%. Adrian, radi onog videa, došao ovaj popiša mi se normal. Danas je odmor, rest day, nema treninga, ali zato ima čišćenja suđi. Ovo suđe se mora očistiti, to se neće samo očistiti. Ja nisam Kim Kardashian, ja imam kućancu, a zato imam svoje dvije ruke. I to je isto trening. Trening discipline. Došli smo kod njih po auto, auto su popravili, lagano se gonja plaća 1200 varića u džep, to jest nima u džep, ali dobro, meni ne ide ništa u džep, easy money sniper, brate, aj adio, čao, bog. Ovo či ideja varanje glova, sad ćemo mi zajeba glovo, jer oni su glupi kao kurac. Četeš podrško, sada idemo jeba mi u mate bog, želio bih da mi otkažete naručbu, ja nemam para, žao mi je, ara, pogledajte, ej sad ćemo kada i mi ćemo treba platiti, ne možemo će i sotu. Sad ćemo oni otkazati naručbu tako da ne moram platiti, tako da mi bude na minus račun. Ne moram Evo ga, sad smo dobili besplatnu hranu, hamburgere, ne, salate, juhe i vodu. Cijeli meni, cijeli da sam.
To sam naručio, ja sam nadjeti. I ovo je day 2. Put do prvaka. Tako da zapratite, bacite sub, like, zadalje i vidimo se.